Ovo je blok dijagram našeg realnog alarma. Na ploči imamo switch 0 koji pokazuje da li je alarm ugašen ili upaljen i sa njim resetujemo alarm. Sada je alarm upaljen. Switch 1 nam je delay vrijeme od 30 sekundi. Kada ga upalimo, treba da prođe 30 sekundi da se upali LED 2. I za to vrijeme, ako radimo sa prekidačima od 2 do 6 koji nam predstavljaju vrata, neće se alarm aktivirati. Sada nam je aktiviran alarm. Sada kada bi aktivirali vrata, otvorili vrata, potrebno je da prođe 30 sekundi da se aktivira sirena koja nam je predstavljena na LED 3. Sad nam je upaljena sirena i za njeno deaktiviranje, to jeste da se ugasi dioda LED 3, je potrebno minut. Za to vrijeme mi možemo da radimo sa prekidačima od 2 do 6, neće se ništa promijeniti. Sada nam je isključena sirena i kad isključimo enable, ugasili smo alarm.